duže vreme želim da osmislim nešto kreativno i korisno. Mislim da sam konačno uspeo. Ali da bih vam objasnio, vratimo se na početak. Ako me neko pita šta radim ovdje, odgovor je kreativni razvoj. Želim da vam predstavim par novih aplikacija koje smo napravili ovdje u Oko Deluxe, ali pre toga moramo na testiranje. Vreme je za testiranje prve aplikacije. Speedy up, uz nju ostaću super brz i super zabavan. Šta je bre ovo? Cenaro. Zdravo, El Gorane. Bravo. Ja stižem za 5 minuta u kancelariju. Za 5 minuta u kancelariju? Okay. Da, 5 minuta tačno. Vidimo se? Vidimo se. 5 minuta New York, Beograd. Pa da probamo. Uspeo. Aplikacija položila, ali telefon nažalost nije. Sve što trebamo tu je u game mode. Svaka sekunda postoji za mnogi kod. Kreativna revolucija pravimo je sada. El Goran vlada, loko je nova nada. Brzina se povećava, adrenalin raste. Moj set ima, igramo igre pravo kroz mašte.